Čovek u šume, jedan čovek u šume, nedelja posle podne, dok svi odmaraju, jedan čovek se vrzma po šumi. Da, da, a samo da vam kažem da je padala kiša. O, da, da, padala je kiša. Ajte kako je tmurno, mislim. Sad se kao čini možda i na kameru, kako ja vidim ovde, da je kao svetlo. U stvari, unutar šume je tamurno, tamurno. E sad, pitate me zašto si došao, šta se smucaš po šumi? Pa nije to teško da se odgovori, nije teško da se odgovori. E, sad ću da vam kažem. Došao sam, zbog radi zato, da bi pogledao moje bukovače, da obiđem moje bukovače, da vidim šta moje bukovače radi. Dakle, zadnji videoklip koji je gledao, ko se interesuo, ovaj video je da sam našao veoma, veoma male bukovače koji su tek krenule da rastu. E, to je bio, sad ću vam da kažem, petak. Dakle, bio je petak, a sad je nedelja posle podne. A ono je bio petak ujutru. Ne znam koliko već je bilo sati. Nije baš ujutru rano, ali bilo je. I sad došao sam da vidim stadion. Dakle, da vidim koliko su napredovale i koliko ću morati još da ih čekam da bi ih, evo ga ću rano repole, da bi ih pokupio. I to je to. Ajde, sad ću da prekinem pa se vidimo kod bukovača. Ipak, pre nego što dođemo do bukovača, želim da vam pokažem šta sam sreo na sred puta. Ajde ovako da idemo zajedno. Ajde ovako unazad. čekaj da se isprebacujem. Da vidite kako sam gljivo našao. Čekajte, neke sunčanice. Pogledajte na sred puta. A? Evo ga, još se nisu razvile. Ja mislim da se radi ovde o nekoj kuštravoj sunčanici. Ima ih ovde oko jedna, dve, tri, četiri. Ajde da vam snimim, da ne kažete posle. Vidi ga, neće da snimi. Neće da snimi, oću. Ću da snimi. Jeste, ovo su neke sunčanice, najverovatnije kuštrava, ja mislim, sad, pošto ima velik cvet ovde. Neću da ih diram ja sad ništa tu, neka su nek rastu. Mislim kad ovako tmurno, da se vratimo priči, da prohodamo do mesta gde rastu bukovače, one male, da proverimo. Mislim ovako kad padne ovako tmina, pa vi zabagujete u šumu. Boga mi ima tu zverke, nema ljudi, onda one koriste priliku da se šunjaju. Pa može da vas uplaši. Možda neće medved izađe, ovde neće sigurno, ali zekonja, neki zeko. Može neki zeko da ne iđe. Pa da mi srce ode u pete. Da, da. Ali ne. Idemo mi, će da požurimo. Da što pre vidimo i da pobegnemo. Da, da. Ma, ajde bre. Dobro, kiša, lila, i juče i prekjuče će da budu gljive. Opa. Tek kreću. Pogledajte ovo, sila Božja, gledajte. Sila Božja, ne, preplavile su ovaj panj. Pogledajte kolicke su, gledajte. Tek počeo da se razvija mi celi, gledajte, evo ovde, wow. Wow, gledajte ovo, wow, kakva lepota, wow, vidite, ja. Evo da se uključimo odmah, da vidimo, da snimimo koliko su za dva dana porasle, a i mogu da vam kažem da se vidi
naznake se vide. Evo sad ćete da vidite. Evo su. Pogledajte. Znači u petak, ko nije video šta sam snimao, u petak je mogu da vidi. Evo ptice se deru. Znači ko nije video u petak, evo prilike da vidi sad. Znači bile su, imate, i u stvari ko nije video u petak može da ode na moj zadnji video da vidi. Evo su krenu, vidite buket. Ovom već da ne pričamo. Pogledajte što je dobro, čovječe. Pogledajte koliko je. E sad, evo vidite ovdje. Vidite. Evo kako je to lijepo gledati. Leve. Znači, trebalo od petka do nedelje, posle podne, ovoliko je trebalo da porastu. Znači, a ove što su bile u tom stadiju, porasle su, znači, ove su bile kao ove, porasle su, znači, toliko za, a i još su male. Još su male. Može, nije da ne može da se peču, ali može još i da porastu, tako da neću da ih diram. Znači, bile su u ovom stadijumu, vidite, znači, taj neki stadijum. E, a sad su u ovom stadijumu, tako da ovima će trebati još dva dana da budu ovolike, bar mislim. Nešto nisam pratio njihov rast, ne znam. Brao sam ih ono kad ih nađem, ja ih naberem. Znam kada ih tražim otprilike, naberem ih, jedem. A ne znam tačan rast. Koliko im treba. Nešto se muva po... Čuću. Nešto se muva po šumi. Nešto ide po šumi, zato sam se učutio. Ali ne znam šta. Gadno more, gadno more. Kad ste noću, kad ste ovako u tminama, gadno da bude čovjek u šumu. Ima svašta tu. Od sanđama do babaroga. No dobro, imamo mi nož, poneli smo nož, kako je. Evo vam ga ovdje, ovaj deo. Evo je ovdje. Ali vidite. Znači malo da poziramo, da snimimo njihovu lepotu. E, tako. Da ih slikam. Nadam se da niko neće da ih uzme. Ako ih uzme, nekom je sa srećom. Ovo je. Meni je baš dobro što ih snimam. Evo. Pogledajte ovdje, pogledajte, kuku, ali evo nešto pojelo, vidite kako izgrickalo nešto. Bojim se da dok ja dođem da će sada ih pogricka. Gladne životinke. Dobro, to je to.